Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli na septembarski susret članova i partnera NALED-a. Moje ime je Milica Gacin i ja sam imala prilike da kao i vi, evo, dolazim ovako na Beli dvor u ulozi gošće, ali večeras je zadovoljstvo na mojoj strani što imam tu čast da vas pozdravim i u ulozi voditeljke. Dobro večer i sa moje strane, drago mi je da vas vidim u ovako velikom broju, u ovako divnom ambijentu. Ja sam Stefan Popović, a za razliku od Milice, prvi put sam ovde večeras sa vama i daću sve od sebe da ovo ne bude poslednji put, da provedete jedno lepo večer ovde sa nama i da se družimo ponovo vrlo brzo. Sigurno će biti tako. Dopašće ti se sigurno, pa ćeš doći opet. Verujem i da će biti ovako lepo večeras, jer smo spremili jedan bogat program i čak dva nagradna kviza, da znate, u svemu tome, i tu je i meni za degustaciju. Za danas možete da pristupite preko QR koda koji možete videti na ekranima i naravno i na štampanom materijalu. Ovogodišnji susret je inspirisan inovacijama i zato smo posebno ponosni što je naš prvi generalni pokrovitelj kompanija Philip Morris, sa kojom već 3 godine podržavamo razvoj inovacionog ekosistema u Srbiji i domaće preduzetnike kroz StarTech program. Ako još uvek niste, pozivamo vas da posetite PMI inovativnu kocku i zakoračite u svet beskonačne kreativnosti i sinergije stvaralaštva koje će u interakciji sa vama stvoriti jedinstveno iskustvo. I kad smo već kod tehnologije koje će oblikovati budućnost, zahvalnost dugujemo i našem pokrovitelju i jednom od lidera u inovacijama, kompaniji Huawei, čija podrška našem susretu iz godine u godinu raste. Kao i partnerima i prijateljima,